Dobar dan. Da, hvala na dobrodošlici. Na posao sam došao biciklom kao i svaki dan što idem na posao. I ne samo na posao, nego po gradu, obavljam poslove biciklom. Jedino kad padaju sikire, onda ne idem biciklom. Kad sam bio mali, to mi je bilo jedino prevozno sredstvo, najvažnije sredstvo. I kad sam završio fakultet, tata i mama me pitaju šta ćeš, sine, da ti kupimo? Ja kažem bicikl. Ništa više. Ne, bicikl mi dovoljno, Novi Sad je idealan za vožnju biciklom. Brže se stigne i rekreira se čovjek i štedi novac i ne nervira se i to sve vožnjom bicikla. Porodio sam se u čuvenoj metropoli Čurugu, a imao sam 3 godine kad sam došao u Novi Sad i u Novom Sadu sam odrastao i normalno u tom periodu kad sam ja bio dečak i mlad, svi mladi su se vozili biciklom, nije to bilo nije bilo ni automobila, niti se deci kupovao automobil ili motori. Tako da je to taj fini, zlatni period detinjstva i mladosti. U naše vreme nije bilo ni gojaznosti, ni insulinske rezistencije, anksioznosti, depresije, onog umora fizičkog i mentalnog, ne. Svi smo bili vedri, smejali se po ceo dan i urili i bili prijatnog raspoloženja, a normalno i kardiovaskularni sistem je radio ili postavljeni su temelji dobrom i kvalitetnom kardiovaskularnom sistemu. Pa danas čovjek kao da sve radi u cilju bolesti i pravljenje problema svome zdravlju. Jedna kuća, zgrada, leži na nekim temeljima. Naše zdravlje utemeljeno je na određenim principima, zakonima zdravlja. Mi te principe niti znamo dobro, a ono što znamo, nemamo vremena pa ni želje da sprovedimo jer smo poremetili malo prioritete i mislimo da možemo mi tako i ako ne poštujemo neki princip, možemo mi to gurati, neće baš nas neka posljedica kršenja zdravstvenih zakona snaći, ali kad nas nađe onda često bude komplikovano i teško se izvučemo iz zdravstvenog problema upravo zbog nepoštovanja zakona zdravlja. Mi danas živimo u jednom čudnom svetu. Sistem školovanja, vaspitanja pre toga u porodici, nekako je sve to poremećeno i ne zna se šta je bitno, šta je manje bitno. Nema važnije stvari za malu decu nego da se postave dobri temelji telesnog zdravlja. Ne trebaju da budu intelektualci koji znaju da koriste kompjuter, računaju, pišu, Ne, prvih 7-8 godina deca treba da se fizički razvijaju. Znači da budu zdravi, da mogu da trče, da skaču, da se vrte, inače njihovo telo. Tek kada postavimo dobre i zdrave temelje telesnog zdravlja, onda može da ide sljedeća faza razvoja, a to je proces obrazovanja, školovanja. Znači da dete krene u školu i da se opterećuje sa nekim saznanjima iz matematike, iz muzike, iz gramatike i tome slično. Ja bih ovdje samo rekao jednu stvar, a to je da je recimo muzika i bavljenje muzikom i značaj muzike za vaspitanje i mentalni, duševni ili emocionalni razvoj, da je se od izuzetnog značaja, a zanemareno je također i likovno vaspitanje, to je sklonjeno sve u stranu, i normalno fizičko vaspitanje. Ja ne mogu da shvatim da ja kad sam bio mali, nama nije baš ni bilo puno potrebno fizičko vaspitanje, smo mi po ceo dan jurili. Zimi, sneg, mi igramo fudbala po snegu. Ne može nas ugurati u kuću. Danas, decu ne može isterati iz domova, iz zatvorenog prostora. Svakog dana, bar 1 čas fizičkog vaspitanja bi trebala deca da imaju.
u školi, osnovnoj, u srednjoj školi, a takođe i da se obrazuju i da imaju edukaciju kako fizičko vaspitanje, odnosno fizička aktivnost deluje na mentalne procese, na raspoloženju, što od izuzetnog značaja upravo u vreme studiranja. Danas je sistem školstva, pre svega onog osnovnog, prva 4 razreda, pa i od 5. do 8. na pogrešnim osnovama. Kao da je neko pravio neki velika neznanica da je pravila sistem i ne samo da je napravljen takav sistem, nego taj sistem se gaji, održava, iako mi vidimo da to nešto nije dobro. I ne znam koliko je moguće sistem promeniti. Može, znači prosvetni radnici, ja sam, kako kažem, dajem jednu sugestiju i predlog prosvetnim radnicima, da ne moraju se da drže protokola i saveta nekih tamo, i protokola i propisa nekih tamo iz nekih kabineta koji su na štetu dece. Znači, ja bi uzeo i formalno neke stvari zadovoljavao, a suštinske stvari bi ubacivao, iako možda nisu u protokolu. Da se vratim ovde, normalno i kao roditelj, ja bi, kao kažem, forsirao neke stvari, znajući da škola neće to pružiti. To vaspitanje, ako ne može da pruži škola, trudio bi se ja da pružim. S druge strane, treba vršiti, ne treba da budemo mi ljudi koji će sve popiti što nam se servira sa nekih viših instanci. Čudno je to malo, ali ajde da ne bi otišao od medicinske teme. Znači, dečacima nije fiziološki da sede mirno. Mogu izdržati, ali teško. Oni, znači, vrši se pritisak na dečake, na, znači, mušku populaciju u dečijem uzrastu, da rade i da se ponašaju nenormalno i nefiziološki. Kao što devojčice ne mogu da ćute, da ne komuniciraju na jedan drugi način. Sve je bitno i sve je važno, ali današnji sistem sedenja u školi, to je skroz promašen. Ja kad sam bio mali, išao u školu, pa mi smo imali školu u prirodi. Znači, mi smo kopavali, sadili cveće u našoj osnovnoj školi, okopavali, kopali tamo i okopavali ono drveće, plevili travu i tome. I tu nam bili najlepši časovi, najlepši trenuci. Znači, sistem školstva nije dobar. Mozak ne može da radi dobro ako nije ubačena fizička aktivnost. Kogod hoće da proveri, uzmite, ukucajte fizička aktivnost i mozak ili The Brain and Physical Activity, vidjet ćete šta piše i kakve slike se nude na internetu i koje nam govore da se mozak isključuje, ulenjuje, gasi kad nema fizičke aktivnosti, a istovremeno mu sipamo mnoštvo informacija. I mislim da uopšte nije bitno da dete zna koliko je Yangtze reka dugačka ili koliko aluminijuma ima u Argentini ili ne znam ja kad neka tamo bitka se desila u Egiptu. To su nebitne informacije. Mogu, a ne moraju. Ali dete mora biti zdravo i ono što je mnogo važnije, mi moramo učiti decu da razmišljaju, zaključaju, a ne da njihov mozak bude posud u kome mi sipamo informacije i oni te informacije reprodukuju, a uopšte ne znaju da povezuju te informacije, niti da od njih prave racionalne i mudre zaključke. Znači, prvih 5 minuta razgibavanje, čučnjevi. U učionici ustanemo, razgibavanje. Čučnjevi, razumejte, malo drmanje rukama, nogama i tome slično i onda krenemo na zadatke. I opet možda pred kraj časa ili posle pola sata, znači 20 do 30 minuta se drži pažnja. Opet bi uzeo jednu kratku pauzu dubokog disanja. Znači, ustanite, 2 minuta, duboko dišite, opet koji čučanj i onda zaključak, zakucamo zaključak sa tog časa iz oblasti matematike ili srpskog jezika ili shodno o čemu se radili. Znači, pred zaključak, kratka pauza, da mozak
ušprica se u mozak kiseonik, sveža krv i da se onda zakuca u memorativnim centrima ključne stvari kod dece. To bi radio. Znači, iako sam profesor književnosti i stranog jezika i matematike i to sve, učio bi decu da plešu, odnosno da folklor. Znači, mi imamo fantastičnu, kao kažem, narodnu muziku i te plesove ili igre, kola i to sve, stručnjaci koji se bave mozgom. Kažem, nema boljeg načina od razvijanja mozga, od bavljenja muzikom, fizičkom aktivnošću, stoni tenis, sa loptom i tome slično, ili još viši nivo je to igranje kola i to sve, gde deca i slušaju muziku, imaju i levu hemisferu ritam i onda to sve oni prebacuju, što čuju, prebacuju pokret i to je višestruka korist i niko nije tamo igrao ili plesao, a plakao. Svi se smeju i odmah počne da se luče endorfini i svi su happy i tome slično. Znači, u toku fizičke aktivnosti, ne samo da mozak zapljuskuje kiseonik, donosi se energija mozgu. Znači, sa krvlju dolazi kiseonik i energija. Enzimi, vitamini, minerali koji su neophodni za stvaranje energije. S druge strane, sinteza određenih moždanih hormona se dešava upravo u toku fizičke aktivnosti. Znači, endorfini, hormoni razdraganosti i vedrine, se upravo luče u velikoj koncentraciji u toku fizičke aktivnosti. Melatonin se također luči. A frontalni režanj, za rad frontalnog, čeonog režnja, od izuzetnog značaja su upravo ovi hormoni. Da bi čeoni režanj radio kako treba da bude zalivan moždanim hormonima, pre svega melatoninom, serotoninom, a i endorfinima. Čeoni režanj je mesto gde se donose zaključci. Ono uzročno-posledično razmišljanje je, kao kažem, utemeljeno ili usidreno u čeonom režnju. Ako uradimo ovo, šta će se desiti? Ili je načina sa jednom ili dve nepoznate. Kako se rešava? Pa aktivnošću čeonog režnja. Tu se nalaze najčovečnije funkcije i, kao kažem, odvijaju mentalni procesi koji su čoveka učinili čovekom i različitim i uzvišenijim od svih drugih živih bića. Pa mislim, čovek je telesno biće, jedno složeno biće. Ima telo, pa kažemo da je telesno biće. Ima psihu ili emocije, razmišljanja, planove, pa kažemo da je biće koje ima psihički život. Ali čovek ima i duhovnu sferu i duhovno je biće. I upravo, možemo reći, ta duhovna sfera čoveka je učinilo čovekom, različitim od svih živih bića i ona je upravo utemeljena u čeonoj regiji ili možemo reći u moždanoj kori. To je posljednja regija koja se sazrela u ljudskom biću. Pazite, sazrevanje mozga je kopija faza ili faze sazrevanja mozga su kopija faze stvaranja 6 dana stvaranja koji su opisani u prvoj glavi prve knjige Mojsijeve. Mozak prolazi upravo kroz te faze i zadnja faza u, kao kažem, sazrevanju i formiranju ljudskog bića jeste upravo sazrevanje čeone regije, odnosno moždane kore i čeone regije. Kada se neki centri u moždanoj kori stimulišu, čovek počinje da razmišlja, javljaju mu se religiozne ideje, predstave, misli i tome slično. Kada čovjek se pita, a svi se pitamo, kako sam nastao? Znači i ateisti i evolucionisti, oni pitaju se kako smo nastali. Šta će biti sa mnom, sa mojim budućim životom? Koja je svrha mog života? Kada počnemo da se pitamo da li je ovo pošteno ili nije pošteno, iako imamo korist, ali da li je to etički ili nije, i pored koristoljubivosti, znači šta, ukradeš, ne moraš da se trudiš, ukradeš, dobiješ novac, ali opet ima tu neka borba u njemu. To kad mi osjetimo u našem mozgu, u našoj glavi,
to znači da smo mi religiozna bića. To životinje nemaju. Ni najrazvijenija životinja nema nikakve manifestacije obožavanja i religioznosti. A i najprimitivniji čovjek ima manifestacije, ispoljavanje nekog obožavanja i neke potrebe da obožava. Ima neke idole, kipove, toteme i tome slično. Iako je odrastao bez ikakve, nikad nije vidio nikakvu ni crkvu, ni svešteno lice, znači to je imanentno svakom ljudskom biću. I ta duhovna sfera i religioznost je nešto što čovjeka učinilo čovjekom. Nažalost, današnji stil života i današnje vaspitanje je totalno, kako kažem, potisnulo ovu sferu ljudskog bića, a recimo pokazane su studije koje su rađene preko 50 godina su pokazala da je duhovnost najznačajniji faktor zdravlja, ali istovremeno najzanemareniji faktor zdravlja. Mislim da u svakom čoveku postoji klica duhovnosti i etičnosti. To seme možemo zalivati, razvijati vaspitanjem naše dece, a možemo ga primjerom, rečima gušiti i na neki način uništavati. Ali mislim da je etičnost imanentna, svojstvena, utkana u svako ljudsko biće. Kao što košuta traži potoke, gonjena nagonom za žeđu. Tako duša moja traži tebe, Bože, kaže car David, pisac psalama. Kao što imamo nagon za jelom, pićem, seksualni nagon, tako postoji jedan duhovni nagon u koji je utkana i između ostalog ta etičnost. Da li je ovo dobro ili nije dobro? Svaki organ da bi radio, treba da dobija gorivo. Mi uzmemo auto, tako imamo auto, odemo na benzinsku pumpu. I šta radimo? Tamo ima različitih tih automata i onih creva i to sve. Onda ono najlepša boja koja nam je najmilija, mi tu boju uzmemo, da? I sipamo to gorivo u naš automobil. Jer to radimo? Ne. Mi dobro znamo koje gorivo treba da sipamo u naš automobil. Ali koje gorivo je najbolje za naš mozak, za naše organe, mišiće, to niti znamo, niti o tome razmišljamo. Trpaj šta nam prvo dođe pod ruku. Znači, od izuzetnog značaja je koji izvor energije ponudimo mi našem mozgu i svim našim organima. Glukoza je pre svega izvor energije za mozak. Glavni izvor energije za mozak. Ali kad kažem glukoza, ne mislim na glukozu ili beli šećer, čokolada, slatkiši, nego na glukozu koja potiče iz prirodnih, neprerađenih, biljnih namirnica. Voća, žitarica i normalno povrća, mahunarke, tu također ima ugljenih hidrata. Teško naći biljnu namirnicu u kojoj nema glukoze. Dakle, moramo misliti na izvor energije, a moramo shvatiti da ono što mi danas jedemo i što dajemo našoj deci da jedu, te gradivne materije ulaze i postaju postaju telo našeg deteta ili našeg organizma. Nije slučajno izreka, ono što jedemo, mi to sutra postajemo. Pa kako? Pa nama izumre 100.000 ćelija danas. I mozga, i očiju, i kože, i pluća, i bubrega, i ne znam ja kojih sve organa. Pa umjesto tih 100 ćelija treba da se naprave novih 100 ćelija. Od čega? Podgradivnog materijala koji smo uneli u hranu. Znači, ta hrana će sutra pretvoriti se u naše telo koje pipamo, koje gledamo, ulepšavamo, mažemo, razvijamo i tome slično. Moramo znati koji gradivni materijal za izgradnju našeg tela i tela naše dece unosimo putem hrane. Možemo neki trošan
loš materijal, a možemo materijal poput mermera, poput najkvalitetnijeg kamena ili dragog kamenja unositi i na taj način, kako kažem, učiniti pravu stvar za naše dete. I ja kao profesor sam i tekako učio moje studente. Njih sam prvo hteo da naučim, da oni to praktikuju, pa onda da oni i pričom i primjerom uče malu decu koju budu učili i vaspitavali kao vaspitači. Pa kako da ne? Pa hrana utiče na naše i telo i ne samo na naše telesne organe, ona utiče i na naše raspoloženje, utiče na našu koncentraciju, na to da li ćemo biti razdražljivi, strpljivi, preko znači, lučenja hormona i moždanih, i kortizola, i insulina koji podiže, spušta šećer. Sve to zajedno, hrana, znači, deluje i na naše emocije. I pre nego što je unesemo, znači svojom bojom, izgledom, pa mirisom, pa ukusom, pa onda hemijskim putem utiče na naše raspoloženje i ponašanje. I pazite, mi kad unosimo hranu koja sadrži hormone stresa, i mi ćemo biti pod stresom. Koja je to hrana? Pa šta mislite, kako se osjećaju životinje kad ih tamo držimo u nefiziološkim, nenormalnim ambarima ili stanjima i kad ih koljemo i kad ih ubijemo da bi jeli. Njihove žlezde luče hormone stresa i krv je i njihovi, kao kažem, mišići i organi su prepuni tih hormona stresa i užasa koji se luči u toku njihovog klanja. Vidite, prva stvar, znači to po pitanju ishrane dece i šta se nudi deci. Trebalo bi doneti zakone da na određenoj udaljenosti, u nekim zemljama to postoji, u blizini škole i tih dečjih ustanova ne može se nađe prodavnica nezdrave hrane. A kamoli u školskom dvorištu. To je užas. Jer onda, s druge strane, mi u vrtićima imamo, u vrtiće se donosi hrana koja je nezdrava. Ja znam, moji studenti su se bunili i na kraju ja sam bio i pozvao jedan put da nam dođe dijetetičar, nutricionista koji planira ishranu dece u vrtićima u Novom Sadu. Pazite, bio je rešetan pitanjima i u jednom momentu mi ga je bilo žao. Ali pazite, ako dete hoće da se hrani zdravo, na neki način zdravo, zdravije nego što vrtić nudi, ne može. Ti moraš doneseš potvrdu od doktora da bi se tvoje dete zdravo hranilo. A za ručak ili za hranu dobije viršlu i tamo neki margarin namazan na hleb. Stani, margarin toksičan. Viršlu ne bi dao, što kaže moj sin, ne bi dao ni kućnom ljubimcu. Te viršle. A to je realnost. Mesto da decu uče, pazite, u Švajcarskoj deca donose šargarepe, kupus, bademe, orahe, suncukret u školu. To moraju da donesu i to da jedu. Oni traže od roditelja, vaspitači i pedagozi da to donesu i u školi svi kad jedu, onda deca neće, moj sin neće se stideti. Dete ne voli da bude izuzetak. Pa ako se hrani zdravo, onda će se stideti da se hrani različito. Ne, mi treba da učimo decu da se hrane zdravo i to se radi u Švajcarskoj. Zašto se kod nas to ne radi? Otkud u Švajcarskoj ovog voća i šljiva, pa nema, oni imaju lošu surovu klimu, ali to imaju. Mi imamo to sve kod nas, a ne damo našoj deci i mi to ne koristimo. Strava, mislim, sistem je loš, a mi to ćutimo i trpimo i samo se dozvolimo staviti u jaram jednog pogrešnog sistema. Da, imamo i istoriju, tradiciju i imamo Bibliju u našim rukama. I to je jako dugo. Ne čitamo je i onda smo u problemima.
Biblija je prepuna ne samo pedagoških, vaspitnih, etičkih, duhovnih saveta. Biblija je prepuna i zdravstvenih principa. Ili, ja bih rekao, u njoj se nalaze čisti ljudskom ideologijom i ljudskom idejom neukaljani zakoni zdravlja. Evo, imamo primer Danila i Josifa. Rađena su istraživanja na ovim iskopinama u Egiptu. Egipat je u jednom periodu, tamo negde od 1700-800. godine pre Hrista bio najmoćnija zemlja u to. Pre toga su bili ovi Vavilonci, odnosno ovi iz Mesopotamije, iz tog polumeseca, a kasnije u tom periodu su Egipćani bili vodeća nacija toga vremena. Radili su iskopavanje i ispitivanje i registrovali su izražene, da su živjeli kratko i imali izražene ateroskleroze krvnih sudova i da očito njihov životni stil i životne navike po pitanju zdravlja su bile vrlo, vrlo loše. I sad, u takvu jednu zemlju, gde ljudi se hrane pogrešno, dolazi jedan Josif koji ima drugačije principe i religiozne i zdravstvene. I šta postaje? Kao stranac, kao rob dolazi, kao rob i kao stranac, on postaje premijer Egipta. To je, ja mislim, to je bilo nekako 1700. godine pre Hrista. Ima tu neki arheološki zapisi koji potvrđuju njegov boravak u to vreme i boravak jedne ličnosti koja je čak uticala i na pojavu monoteizma u Egiptu u to vreme. Danilo i njegovi drugovi su imali naviku iz detinjstva da se hrane po biblijskim principima. Otišli su u Vavilon, znači na elitno mesto, kao kad bi rekli na Sorbonu ili Cambridge ili Yale u Americi, i tamo su imali sve što im je trebalo. Hranu, nuđena im je hrana onako kako su ljudi onog vremena, kako su Vavilonci zamišljali da je najbolja hrana. Oni su to odbili. I posle izvesnog vremena došlo vreme testiranja. Šta kaže Biblija? Koliko puta su bili mudriji i fizički spremniji i sposobniji od elite koja je skupljena bila u grad Vavilon. Vavilon je bilo sredi, Navuhodonosor je Nabuko ili Nabuhodonosor je bio mudar čovek, skupio je mladiće, elitu iz svih zemalja koje on porobio, doveo ih je tamo i želeo je od njih da učini lidere Vavilonskog carstva. Ovi su bili daleko najbolji, najmudriji i izuzimali najviše mesta. Mi kad vidimo 19. vek, odemo u Beč, ovi valceri, dvorane okićene zlatom, plesovi, raskoš na sve strane i tome slično. Kultura, muzika, književnost cvetaju. I odemo u porodilište toga vremena i žene u porodilištu umiru od sepse. I jedan mlad doktor nekako mu počne da razmišlja zašto žene tako umiru, zašto postoji veliki procenat umiranja prilikom porođaja. I on shvati da tog dana, kada oni njegovi studenti imaju obdukcije i pregledaju reševe, da tih dana, kada on ima te vežbe, je smrtnost veća nego drugim danima. I on poče da razmišlja, da nije možda to što on diraju rukama, pa jer nisu prali ruke u to vreme, diraju rukama leševe, pa onda vrše porođaj žena. Da nije to negdje problem. I on počeo da pere ruke i da tera studente da peraju ruke. Kada je on bio dežuran, on je porađao žene i u vreme njegovog dežurstva broj smrtnosti je bio znatno manji. On je otišao to rekao direktoru Semmelweis, reč je o Semmelweisu,
Kada on rekao to direktoru i svojim kolegama, oni ga nisu šišali, oni ga nisu uopšte obracali pažnju. On opet govori, oni mu se ismevali. Na kraju je dobio otkaz i mora da napusti bolnicu. Otišao je u drugu i tamo isto imao problema sličnih i to sve. Dok jednom trenutku nije ljudima kliknuo, dok nisu na kraju shvatili da ipak treba prati ruke pre porađanja žena i pre bilo kakve hirurške intervencije. A šta kaže Biblija? 1500 godina pre Hrista u Tori ili Mojsijevim knjigama piše kad dirneš mrtvaca si nečist. I postoji ritual kako treba da pereš ruke i da vršiš dezinfekciju ruku nakon dodira mrtvaca ili gubavca ili tamo neke uginule životinje i tome slično. Oni su u ono vreme znali da treba da peru ruke. Ovaj Semeles je bio Jevrejin i verovatno je on to saznanje dobio ili kao mali se toga setio čitajući Toru, odnosno Stari Zavet, Mojsijeve knjige i to ga još više ohrabrilo da to radi. I šta se desilo? Pazite, 19. vek, da su ljudi čitali Bibliju, to bi, takvih primjera ima i epidemija kuga je zaustavljena zahvaljujući svešteniku koji je primenio biblijski princip na karantinske bolesti, na zarazne bolesti, kad je to primenio, kuga se zaustavila. A to piše u Bibliji. Pa vidite, ja kad uzmem neku knjigu kad uzmem note i neko mi da note tamo nekog Bachove kompozicije, pa ne razumem ništa. Ali zna se kako se razume. Postoji postupnost. Uči dete prema putu kojim će ići. Uči ga od malena određenim stvarima, pravim vrednostima i pravim knjigama. Pa postoji Biblija za decu, pa postoji Biblija za mlade, pa postoji priča, pa postoji objašnjenje i tome slično. Ja kad moj sin bio mali, pa ne znam, imao jedno 4-5 godina, on seljak, mi ujutru sednemo, ajde da sad nas dvojice da čitamo Bibliju. I uzmemo Bibliju, ja mu čitam Solomonove izreke. I pročitamo i da čujem šta ti misliš, kako ti to razumeš, kako ja razumem. I mi pričamo o tome. Kao mali. Znači, ne možemo pristupiti Bibliji kao čitanju kao nekih novinskog časopisa popularne literature. Biblija isključuje površnost. Kao kad ćemo da igramo šah. Znači, sednemo i moramo da angažujemo mozak. Inače, Biblija traži mentalnu angažovanost i koncentraciju i razmišljanje, osuđuje napred površnost i, s druge strane, Biblija postiče logično razmišljanje. Jednostavno je da se može razumeti, opet duboka da i najveći mudraci su se oduševljavali Biblijom. Immanuel Kant je rekao da mu jedan stih Biblije da mu donao više mudrosti i uteha nego sve knjige koje je pročitao. Biblija je razumljiva, treba da počnemo da je čitamo više. Ja ću reći moje iskustvo. Pazite, Biblija nisam studirao ja medicinu iz Biblije, ali sam proveravao, i kad odem u knjižaru, ja kupujem medicinske knjige, knjige o zdravlju, ali filtriram ih kroz Bibliju. Ako to tvrdi, ako ta knjiga tvrdi nešto što ne uklapa se u biblijski koncept, ja sam shvatio da taj deo knjige ili da ta knjiga nema vrednosti, nisam imao poverenja u nju. Moje iskustvo životno mi daje pravo za to. Ja sam rođen vegetarijanac, moja majka je pre mog rođenja bila vegetarijanka i ja sam rođen kao vegetarijanac. Kako je moja majka postala vegetarijanka i zašto sam ja bio sve vreme detinjstva i mladosti vegetarijanac? Kada je medicina i nauka o ishrani rekla da ne može se bez mesa rasti i razvijati. Da mozak ne može da bude dobar ako se ne jede meso. Da nema, da propast preti onome koji uđe u tako jedno rizičan ishranu kakvo je vegetarijanstvo. Kako to? Pa moja majka je imala poverenje u Bibliju kao reč, kao filter. Znači, ako je to rekao onaj koji je stvorio čoveka i to zapisano u Bibliji, onda je to tako.
I ja kao dečak i kao mladić, kaže, slušao sam puno protiv vegetarijanstva, da bi kasnije u svom zrelom dobu, da bi to vegetarijanstvo postalo zanimljivo, pa da pojedine ličnosti postaju vegetarijanci, pa ne samo zanimljivo, nego postaje sve popularniji. Danas nauka o ishrani se priklonila ili poklonila pred dijetnim principom koji je zapisan u Bibliji. A to je da je vegetarijanstvo idealan način ishrane, nije uvek lako primenljiv jer ljudima vladaju ukusi i navike dijetne, ali da ako hoćemo dugo da živimo i zdravo da se hranimo, moramo onda poštovati biblijski princip. I upravo je, kako kažem, plave zone su zone dugovečnih ljudi. Znači, plave zone su regije na planeti Zemlji gde su ljudi najdugovečniji. Žive i preko 100 godina. To su predeli, oblasti. Znači, imamo u Americi Loma Linda, Kalifornija, Loma Linda grad. Zatim u Grčkoj, ostrvo, na Sardiniji, Okinava i na Karibima. Znači, tu su regije gde ljudi žive najduže. Pa kad smo otišli i videli tamo kako oni žive, ja ću suziti malo ovu priču, šta oni jedu, videli smo da jedu bitno različitu hranu i različiti stil ishrane imaju od onoga što se danas smatra zdravo ili što danas uobičajeno i popularno. Tako da, eto, želimo li da živimo zdravo, moramo poštovati principe zdravlja, moramo se usaglasiti sa zakonima koji su nam utkani u naše telo, koji su od Boga dani. Budemo li to radili, činili, bit ćemo zdravi, napredovat ćemo, ne samo mi, nego i naše potomstvo i vršit ćemo dobar i pozitivan uticaj na sve s kojima budemo dolazili u dodir. Svakako mogu da odgovorim na pitanja i mislim da je to dobro. Znači, ja ako znam, ja ću odgovoriti. Ja sam internista po specijalizaciji, postdiplomske studije i magistarsku tezu sam uradio iz oblasti vegetarijanstva i lipidologije. Tu sam pisao i naučne radove. Znači, bavim se i prirodnom medicinom, prirodnim lekovima. Dugo ja radim kao doktor, jako dugo. I ako budem znao, odgovorit ću na pitanja, gledalci nek postavljaju, ja ću odgovoriti ono što znam.